Mila Veljković i Vanja Cenić izvele su pesmu Parfait koju su najpre sa engleskog prevele na francuski jezik. Snimile su videoklip i na predlog profesorke francuskog jezika poslale na konkurs. Nas je to malo zainteresovalo i rešili smo da se prijavimo i da pošaljemo taj video. Pesmu smo prevele sa engleskog jezika i ona nam se jako dopala, je balada, i to smo naravno pre toga izvele ambasadoru. A pošto se to njima dopalo, rešili smo da tu pesmu snimimo i pošaljemo na takmičenju. Pa, eto, tako smo prošle, dobila smo treću nagradu. Profesorka francuskog jezika Brankica Minković kaže da je bila podrška učenicama. Ja sam tu bila čisto kao podrška i neko ko ih je usmeravao što se tiče izgovora francuskog. Inače, one su vrlo talentovane, lepo pevaju, Vanja svira gitaru i one sve to same organizuju, eventualno uz konsultaciju profesora muzičkoga koja je potrebna, i zasluga je stvarno pre svega njihova. Nagrada je učenicama gimnazije uručena juče u Francuskom institutu u Beogradu. One kažu da je za njih to novo iskustvo koje ih motiviše da nastave da se takmiče.